Prvo, za vreme mandata njene vlade situacija na Kosovu i Metohiji dovedena je do usijanja. Znači, na ivici smo rata, naš narod je proganjan, naš narod se teroriše, otimaju nam južnu srpsku pokrajinu, zapadni mentori sa kojima vi, gospodo, sarađujete, a optužujete nas. Dalje, za vreme mandata gospođe Brnabić imamo apsolutno urušavanje institucija, pravne države, slobode građana, slobode medija, imamo jednu takozvanu novu normalnost, pad morala, a koja je oličena u ličnom učestvovanju Aleksandra Vučića u tome. Dalje, za vreme mandata gospođe Brnabić imamo eskalaciju korupcije do neslućenih razmera. Takođe, za vreme mandata gospođe Brnabić imamo pad standarda. Pričali ste ovde o povećanju plate, u pravu ste, plate su dosta veće, ali nije suština u povećanju plata. Suština je u tome koliko vi za taj novac možete da kupite. Danas, za platu koju dobijete, možete mnogo manje da kupite nego pre 2 godine, a da ne govorim pre 10 godina.